telefon koji sam ja ostavio njoj da bude kod nje, ona ga izgubila, eto, tako neke, tako neke situacije. Mogu ja sam komentar? Ali, tako da, hoće, kupit će mi Anabela dva telefona. Tako je. Mogu ja jedan komentar da bacim? Ja jedan, mama drugi. Evo ovako, ja taj telefon, što se tiče telefona, ja sam to izgubila, evo, refundirat ću, nije problem, kupit ćemo još i novi model. Što se tiče stana, to smo plaćali, nije ni problem da mu pomognem oko prve kirije. Što se tiče kola, kola su moja, ja se izvinjam, to su moja kola. Što se tiče laptopa, laptop je kod njegovih roditelja i mislim da je to to. Laptop je njegov, on je to kupio, meni to ne treba zaista. Treba bi mi samo slike da uzmem, pošto mi je Instagram hakovan. Sad imam samo Kija Kosker, donesete jedan i pravi profil. I ali... Što se tiče telefona, ja ću rado to refundirati. Ja sam kriva, ja sam ga izgubila u taksiju kad sam se vraćala sa aerodroma i nije problem da čak kupim novi model. Hvala. Neka hvala. Da ću mu ja moj. Hvala. E sad samo ako može Luna da ustaje.